Mene su ukrali alat iz Belopolja. Ljudi su parkirali kod mene kombajn. I oni su pokušali da skidu akumulator. Ali akumulator je bio kod mene u sobu da se puni. Onda ukradnu alat. Imala je kanta, bela kanta. Ja sam i njih pitao to što je bio. On je bil, kao ti idem za traktor da upalim, da njim napumpam gumu na kombaj. Vidim to poklopaca tripak, otvorim poklopac, nafta mi je do gram istečen. Oko od 12 do 15 litra nafta je bila. A znam koji su ljudi, znam, to 100% garantujem, dvojica ih videli, prvo je jedan, pa onda drugi je videl. Pa što ih niste prijavili? Ne smem, zato što me šta čeka i ću uzeti koloči, će mu udariti da, da 15 kila naftu da ja idem invalid, to ne dolazi u obzir. A znam koji su, bili su trojica. Prvo je jedan rekao, pa posle dva, tri dana još jedan rekao. Jeste odavde iz sela ili? Nije bitno, to neću dobro, sigurno. Dobro, ne smete kažem. To nema sigurno da kažem. Jeste vi išli kao šopu u policiju? To sigurno, a znam koji su i sve, garantovano, to je to. A kad je to bilo? Pre 5-6 dana možda ima. Znači skoro? Pre 5-6 dana, pre 5-6 dana. Uđu da skinu akumulator i onda čovek dojde da upale ih te u kombaj. Kaže, nemam i alat. Dobro, ja moram da vas pitam, nema ne, kuće u selu koja nema psa. Sigurno, znam koji imate su ljudi, psa? Trojice su bili, to ti garantujem. Psa imate li u dvorištu? Imate li psa u dvorištu? Imam, ali te kao, kao šabut. Znači, morat ćete velike pse.